Da, mala sedna, mlada cura. A njoj mama kaže, dite moje, kad sad dođeš u tužu kuću, sve poštivaj, svakom kaži vi. A ona kad je došla, vi mamo, vi dado, vi dido, vi bako, a oni mali jednoga hera, vi čuko, a svekršće kaže, ta pa dite, kaže, ne moraš ti čuki kazat vi. E, da, do meni je bome svedno, bio vi, bio čuko. Imao ja ljudi jednu kravu, znači, dobra je bila, doteram ja nju na vašar, i dolazi kupac, kaže, pošto ta krava? Đura. 30.000. A koliko je stara? Po drugo tele. Koliko ima mlijeka? 15 litara. Pogodimo mi za 27.000. Novi dinar. Kad je bilo, evo njega za 2-3 dana kod mene. Pa čovječe kaže, šta si ti meni prodao? Pa kravu. Pa kakvu? Pa simentalku. Pa bogati, no ni njeno tele. Pa sam ti rekao da je drugo tele. Pa dobro čovječe, nema ona ni mlijeka 15 litara. Pa ti nisi pitao za koliko dana. Jel? A kada znaš li ti da je ona meni polupala muzlicu? Čuješ ti, polupala ona meni koljeno. Pa ja to nisam, to se ne pričaju takve stvari. Pa šta ću ja? Tjera je na važan, pa traži budalu koju sam ja našao. Bio jako veliki kurvar, a zgodan. Sve redom žene izljubi, a ipak imaju malo karaktera, pa neće kumu da pita, jel? Smisli, kuma sve na jedno. Jednoga dana kaže, jel kume, kako ti poznaš koja ženska oče? Pa kaže, ja poznam po mirisu. Pa de kume, pomiriši mene. Kum pomiriše, kaže, ti ne bi. E, kume, ti imaš unjavicu. Dva tako mlada čovjeka, momka, žiruju svinje. Ođu u šumu, pa po 15 dana ne dolaze kući. Podivljaju skoro. Pa im dosadi, jel kaže, ajde da se nešto igram. Kaže, vaj jedan mata, kaže, šta da se igram? Ajde, kaže, da se igramo vašara. Kako vašara, kaže, samo mi i svinje. Pa evo ovako, kaže, ti ćeš biti jedan trgovac, a ja ću biti naj koji prodaje, pa ćemo pajglovati tako. Jel, izbilje, oni krenu, a on njemu dođe, pošto svinja, ovaj, volko, pošto krava, toliko, ruka, ruki, evo tebi novci, tako. U jedan par se vaj Ivao krene, a mata uzme čulu, pa ga sastavi po glavi. Ovaj se uvati za glavušu, kaže, sunce ti, Bože, kaže, šta si me sastavio po glavuši? Kao, šta je tebi? Kako ti znaš da sam te ja sastavio? Pa ko bi me drugo? Kako znaš od tolikog vašara krsti po ljubi? To ti svita. Znate, ošao Tunja u Njemačku, a Franja dobio telefon kod kuće. A Tunja rekao Franji da mu malo pripazi na ženu. Sad ovaj, kako se da mu se ne bi zamerio, javi se onaj njemu iz Njemačke telefonom. Znaš kako si? Pa dobro sam, kaže. Kako moja Marija? Pa kaže, dobro, po prilici. Imaš ta nogu u selu? Nema, kaže. Pa kaže, šta se radi u selu? Pa kaže, pol sela se kurva, kaže, pol sela se karta. A ti kaže, znaš da se Marija ne zna karta.